Dobro večer, vi gledate još jedan pravac, moje ime Duško Vukajlović. Davno kad sam počinjao da se bavim ovim novinarskim poslom, čuo sam jednu anegdotu od starijih kolega koja je glasila otprilike: znate kako da prepoznate lošeg novinara? Kako? Pa jednostavno, ništa ne zna. A kako da prepoznate dobrog novinara? Pa nije on ništa ne zna, ali zna koga da pita. A ja bih dodao, treba i da zna šta da pita. I ima jedno pitanje koje svi novinari, bilo da su dobri ili loši, postavljaju skoro uvek, u svakom intervju kad ga rade sa ženama. A to isto pitanje, bar ja nisam čuo da su ikad postavili jednom muškarcu. Pitanje koje postavljaju ženama, uglavnom uspešnim ženama, jer sa takvim ženama i rade intervjue, je kako usklađujete brak i porodicu i posao i profesiju i uspeh. Zanimljivo, to pitanje uvek postavljaju ženama, muškarcima retko. Da li je baš to ono što implicira da se i dan danas u Srbiji, a i svuda u svetu, na uspeh, na posao, na profesiju, gleda kao isključivo neki muški posao, dok je za žene rezervisano kuća, porodica, nešto što ne iziskuje veliki poslovni napor. Da li je to tako, večeras ću da razgovaram i kako se one snalaze uopšte u tom muškom poslovnom svetu sa mojim večerašnjim gošćama, ženama zmajicama, nosiocima tog ordena Žena zmaj, koje dodeljuje Udruženje poslovnih žena i članicama tog udruženja i uspešnim ženama u Srbiji. Mojim učešćim gošćama, dobro večer, dobrodošli. To su Snežana Obradović iz firme Aleđo iz Borče, Gordana Đurđević, kompanija Slovo, i Zorica Obradović, Zorica Selaković, oprostite, kompanija Desert Čačak. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Za početak, evo, moram da vas zamolim prvo da malo predstavite i sebe i svoju kompaniju, i kako ste počeli, gde ste danas, čime se bavite, evo da krenemo redom. Pa Aleđo se bavi mašinskom obradom delova, izradom delova, zatim sklopova i alata. Inače, ja sam po profesiji bila knjigovođa i pre ovog posla imala sam svoju knjigovodstvenu agenciju. Kad kažete mašinska obrada, sklopovi, alati, to tek nikako ne zvuči kao ženski posao i moram da vas pitam otkud vi tu. Pa to se desilo sasvim slučajno. Verovatno je slučajno, a možda i nije. Jednom popodneva stari sin došao iz škole i kaže da mu je rekao profesor prakse da je sada najbolji posao u Srbiji, cenca je proizvodnja, to skoro i da ne postoji u Srbiji. I to je bilo jednostavno trenutak kad sam ja odmah krenula u istraživanju tržišta i stvarno sam uvidela da to stvarno je deficitarno. I rešili ste da krenete u taj posao? I odmah smo krenuli. Odmah smo krenuli, odmah sam imala i podršku supruga i porodice i jednostavno tako smo krenuli. I isplatilo se među vremenu, ste izašli van granica Srbije, pa ste napravili firmu i u Sloveniji. Jeste, krenuli smo onako kao i u Srbiji što se kreće korak po korak. Prvo smo imali jednu mašinu, jednog zaposlenog, danas imamo 10 mašina, 20 zaposlenih, to je prošlo nekih 4 godine od tada. Gordana, i vi ste u nekom poslu koji se nekako retko vezuje za žene, a zanimljivo je da je posao koji vi danas vodite u Srbiji započeo knez Miloš Obrenović. Da, 1831. godine knez Miloš Obrenović je osnovao Slovolivnicu. U Slovolivnici je radio, Slovolivnici Slovo je radio Anastas Jovanović, prvi srpski litograf i fotograf. Gravirao je matrice za livenje slova za prvi srpski ćirilični bukvar. Deca su do tada učila iz ruskih bukvara. Inače, ponosni smo na tu činjenicu što predstavljamo neke začetke grafičke industrije u Srbiji. Te mašine za livenje slova su bile od ogromnog značaja za državu. To je bila prva i jedina slovolivnica u Srbiji i za vreme Prvog svetskog rata srpska vojska pri povlačenju je sa sobom nosila i te mašine. Bile su zarobljene od strane bugarske vojske, pa su nakon rata vraćene Srbiji. Ja kad sam došla u firmu i dalje su se lila slova, međutim tražnja za slovima se ugasila. Tada smo prepravljali mašine u mašine za livenje kalajne legure. Ugasila se i tražnja za kalajnom legurom. To su inače najteži trenuci u životu firme, gašenje tražnje za osnovnim proizvodom. I tada odlučujemo da diversifikujemo proizvodnju u tri bazna proizvodna toka kako bi ublažili te udarce sa tržišta u promenama tražnje. I tako da se danas bavimo arhitektonskim, industrijskim i promotivnim obeležavanjem. Uveli smo nove tehnologije, tehnologiju emajliranja. Najveći smo proizvođač u regionu emajliranih natpisa, naziva ulica i kućnih brojeva. I uspešno smo realizovali našu izvoznu strategiju
i izvozimo skoro 40% godišnje realizacije u Švajcarsku, Nemačku i Češku. I pretpostavljam da nemate problema s plaćanjem kad su zemlje na... Ne. Sa tim zemljama nema problem s plaćanjem. Jedino što su rokovi za plaćanje malo duži nego što smo očekivali, ali zadovoljni smo saradnjom sa njima, da. Snežana je rekla da je na ideju došla bukvalno u trenutku kad se sin vratio iz škole i ispričao šta su čuli na času od profesora. Kako ste vi rešili da uđete, da se upustite u taj posao? Da li ste razmišljali, vagali, šta je prelomilo? I kako uopšte da nastavite u toj kompaniji koja, eto, da je ostala na toj delatnosti kojom se bavila, ona bi se vjerojatno ugasila? Nakon završenog ekonomskog fakulteta ja sam se u Slovolivnici zaposlila kao pripravnica. Bila sam najprije komercijalista, komercijalna direktorka, a zatim i suvlasnica firme. I tako je tekao moj uzlazni karijerni put, tako je firma imala te amplitude u poslovanju da bi se na kraju sve stabilizovalo. U početku je meni preduzetništvo delovalo kao tamni vilajet. Ako uđeš, kaćeš se, ako ne uđeš, kaćeš se. I ušla sam i sad su mi sve stvari jasne. Kajete li se? Ne, nikako. To je, mislim, uvijek sam želela kreativan i dinamičan posao, mada ne baš ovako dinamičan, ali ipak sam zadovoljna. U sve ono loše što nosi ovakav posao, što ste već na početku rekli, taj balans između porodičnog i profesionalnog, on nosi neke lepe trenutke. Ali zanimljivo je da to uvek, evo, ako možete i vi da odgovorite, uvek to pitaju žene, a muškarce skoro nikad ili nikad. Pa zato je žensko preduzetništvo specifično. Zato smo i osnovali Udruženje poslovnih žena Srbije. 1998. godine je udruženje osnovano. I najveći izazov je bio upravo objasniti zašto je potrebno podržati žensko preduzetništvo. Zato što se žene, pored opštih problema sa kojima se suočavaju svi preduzetnici, suočavaju sa nekim specifičnim problemima koji su rezultat njene uloge u društvu i u porodici, odnosno očekivanja vezanih za tu njenu ulogu. Pričat ćemo još o toj ulozi i da Zorica predstavi svoju kompaniju, mada nekako i pre emisije rekao možda nije potrebno ni predstavljati, jer u Srbiji je postao sinonim za kolače vaša firma, Dezer Čačak. A i vi ste, čini mi se, sasvim slučajno započeli posao. I veoma zanimljivo, ako možete da ispričate kako je to izgledalo i kad. Hvala što prepoznajete našu firmu i kroz kolače. Počela sam da radim to 89. godine, da kažem, prva u onoj bivšoj Jugoslaviji. To je isto bilo nekako slično mojim prethodnicama, iznenada i slučajno. Potreba za povećanjem kućnog budžeta tad je bila kao što i danas isto. Deca mala, poslovi su... Radila sam u gostinskom preduzeću Morava Čačak, tu je radio i suprug. To nisu bila neka primanja, nedovoljno za naše prohteve. I onda šta sam znala da radim, znala sam puno poslova, između ostalog to, ovo mi je bio hobi. Igrom slučaja, na nesreću da kažem, moja majka je mnogo mlada umrla, imala 49 godina, ona je jako lepo mesila kolače. Ona je u svom okruženju, u selu gde je živela, radila to drugaricama i komšinicama, radi ona i bi njoj pomogla neki drugi posao. Ja sam od nje taj talenat nasledila. Jedne prilike, ispričat ću vam ovu anegdotu, došla sam na onkologiju da je vratim kući na vikend, a bile su trojice obetina. Ona mi je rekla da uvesim kolača, doći će dosta ljudi da je obiću. Ja kažem, ja umesim 4 torte i 5 u neki rolat. I ja sam ponosna i srećna. Ja sam tada imala 26 godina, kako sam ja to dosta uradila. I ona kaže, šta si mesila? Ja kažem, ovo nema dovoljno. Ma mama, imaće dovoljno. Kaže, legli smo da spavamo, meni su mala deca bila izra, kad sam ustala, kuća je bila puna kolača. Mene je to jako onako zabolelo i ja kažem, što me nisi pozvala da ti pomognem. Ona je došla sa zračenja, znači bolesna žena, namesila punu kuću kolača. Ona kaže, mesićeš ćerko i pitaćeš ima li još. Tako da i dan danas, kad
evo sad je bio Nikoljdan, znate i sami da pola Srbije sigurno slavi. Posla je bilo dosta, iako i ovih, da kažem, kolačara ima baš sada puno. Tad, u to vreme, kad sam ja počela da radim, nije bilo nikoga. I kad mi je najteže, i kad ne znam više što kaže Goca, nisam očekivala baš ovako u dinamiku da će ovoliko da se radi i da ima svaki put nekih novih izazova za posao. Tad se setim njenih reči, mesićeš ćerko i pitaćeš ima li još, tako da ćutim i mesim. Vi dan danas mesite, iako sad vodite uspešnu firmu, zapošljavate isto koliko 20-30 radnika, ali ne izlazite iz proizvodnje. Ne, pa znate šta, to je divan posao, kreativan posao i tu nekako prepoznajem sebe. Ja sam radila drugi posao, sličan u gostiteljstvu, ja sam onda kao konobar, ali eto, ta kuhinja me je privlačila. Kreativnost u toj radionici, tu možete da sebe nekako sasvim drugačije doživite nego inače što biste ovako u životu. Tu sam se prepoznala. I vi ste prepoznati u cijelom, pomenuo sam opet Srbiju, ali i u cijelom svetu napravili ste tortu koja je ušla u Guinnessovu knjigu rekorda. Tortu od 80 kvadrata, ako sam dobro čuo. Jeste, ušla nije, ali je predloženo bilo, ali ušla nije u Guinnessovu knjigu, ali na Balkanu nije bila veća torta. Koliko je trebalo vremena i kako da se napravi? Pa ako verujete, 17... To je, čini mi se, već kao 2-3 ova studija. Sve skupa 17 sati sa mojim timom žena u radionici, koje su stvarno uz mene... Tu su već 25-30 godina, znači ima nas već 30 godina kako radimo, znači ja u njih verujem i sa njima mogu sve. Znači najvažniji je tim. Koliko ovaj tim udruženja poslovnih žena pomaže i vama? To je već posebna priča. Evo, prvo smo se upoznali i nas tri tamo i sa dosta drugih divnih žena. I u mojim najtežim trenucima 2008. 2007. godine, kad sam ja imala lom porodični i kad sam ponovo počinjala iz početka sa biznisom, da nije bilo Udruženja poslovnih žena Srbije, kasnije i Udruženja poslovnih žena Nadežda Petrović iz Čačka, da jedna drugu potpomognemo, da podršku damo, one su da saslušamo, ako ne možemo da pomognemo. Tad je trebala svakaka pomoć, i financijska, i moralna, i ne znam kako da vam kažem, tad su me one podržale i one su me održale, te sam uspela i dalje. Nisam smela jednostavno da pokleknem ni da posustanem, i kad mi je došlo bilo da odustanem, znači nisam smela jednostavno, morala sam da znam koga imam za sebe, ja to moram poverenje da opravdam. Vama su također udruženje pomoglo ili pomaže danas? Kako su vaše iskustva? Pa moje su pozitivne iskustva. Ja kad sam došla u udruženje, ja sam bila na samom početku. I za mene je bilo veliki šok i prijatno iznenađenje. Prvo što su me predložili za tu nagradu, ali još veći šok mi je bilo kad sam ja dobila tu nagradu. Evo sam objasnila šta znači ta nagrada i o čemu se radi u stvari. Pa sam najavio žene Zmajevi, ali... Da, ta nagrada se zove Cvet uspeha za ženu Zmaja. Da, ja sam dobila za uspešnu poslovnu preorijentaciju. I to je bilo na samom početku mog posla i posle toga jednostavno karijera i posao, sve je krenulo uzlaznom putanjem. I tu su bile druge žene iz udruženja da vas podržali. Sad možda ću postaviti jedno jeretičko pitanje koje se obično ne postavlja, ali to je, kad se priča ovako o ženama i udruženju žena i ženama u biznisu, da li su vam u biznisu više problema pravili muškarci ili žene? Pa ne znam, ja ne mogu da kažem da su mi uopšte pravili niti muškarci, niti žene. Ne mogu to baš da odgovorim najbolje. Gordana, vi, da li su možda žene te koje više sputavaju druge žene? Probleme u biznisu prave stalne promene u okruženju. I tehnološke, i tržišne, i zakonodavne. I to su stalni izazovi sa kojima se svakodnevno suočavamo. Trenutno je problem mojoj firmi, na primer, problem džentrifikacije zgrade Bigza, odnosno njegovog renoviranja. Mi tu imamo poslovni prostor, mi se tome radujemo, to je zgrada koja je kulturno dobro i remek delo Dragiše Brašovane i Pavela Krata.
mi tu imamo poslovni prostor i mi se nadamo da ćemo i taj problem da rešimo. Znači, ne bih probleme, odnosno uzročnike problema podelila na muške i ženske, već te stalne promene, one stvaraju raznovrsne izazove i potrebno je u tim izazovima pronaći šansu, ne biti njihova žrtva. Eto, to je veština, to je veština koju na neki način učimo u udruženju poslovnih žena, jer edukacijama se osnažujemo da na taj način vidimo probleme, da tražimo njihova rešenja, da ne očajavamo, da se edukujemo, konsultujemo, dobijemo relevantne informacije, znači da im racionalno prilazi. Mislim da je Anita Rodik, koja je bila osnivač Body Shopa i velike svetske imperije, jedno izjavila da je kroz ceo svoj posao pratila savjet majke koja je jednom rekla budi uvek drugačija bez obzira šta radiš i uspećeš. Da, to je ta inventivnost. Da, da, potrebno. Koliko je to važno? Veoma je važno. U stvari, preduzetništvo je stalno nastojanje za inventivnošću. Bez ko ne inovira, on stagnira. I pritom inovacije nisu samo u smislu nekih ekskluzivnih novih proizvoda, nisu samo patenti, licence, know-how. Inovacija je svako unapređenje tehnologije, unapređenje nastupa na tržištu, uvođenje nove opreme, unapređenje tehnološkog procesa. I u tom smislu naš odbor za javno zagovaranje je dao predlog vladi Ministarstvu finansija da se ulaganje u novu opremu, da se na osnovu ulaganja u novu opremu vrati porez, odnosno pravo na porezki kredit, na porez na dobit firme, kako bi se unapredila tehnologija poslovanja naših preduzeća. To je upravo jedan korak ka toj inventivnosti. To je benefit za celo društvo. Smanjuju se troškovi poslovanja, uštede na vremenu, nove tehnologije su uglavnom ekološki bezbednije. Tako da to je korisno za sve u našoj zajednici. Dok ste pričali, Zorica je klimala glavom da se slaže. Koliko u vašem poslu, koji je na neki način se smatra tradicionalnim, ali zaista inovativnost važna i... Vrlo, vrlo važna, jer evo 30 godina opstati na tržištu. Kroz sve, ono, znate, zadnjih 30 godina šta nas je sve lomilo. Da nije bilo inovativnosti i da nije bilo svega toga, sigurno ne bih opstala. Pogotovo danas u ludo vreme kad je internet, kad je dostupne ove mreže svima, znači tu se prodaje na crno tržište, mislim, moj proizvod je tu najosjetljiviji. Znači, kad su velike slave, kad su velike neki praznici, naćete na društvenim mrežama hiljade, hiljade poruka da se prave torte i kolači na neke nepoznate telefone, na nepoznate adrese. Znači, ljudi možda odu i probaju, ali najbolji su mušterije povratnici. Apsolutno, ovdje možda nauče jednom i pokaju se, plate jeftinije, ali zato dobiju ko zna šta. Tu je inovativnost, znači stalno morate da budete korak ispred drugih. Da, ali za to morate, pretpostavljam, i vi da budete i na društvenim mrežama i na internetu. Pa morate da pratite sve, da. Morate da pratite, da vidite šta se sprema, gde, kako, pa da dodate, da izmenite nešto, da budete novi u tom poslu. I koliko, recimo, tu je, pretpostavljam da raste prodaja preko interneta u poslednje vreme? Pa ova roba ne može da se prodaje preko interneta, jer treba da, zbog roka trajanja, zbog sigurnosti proizvoda, zbog pakovanja, zbog svega toga, to, mislim, ne bi trebao niko ni da kupi bez deklaracije, bez pratećih dokumenata koji treba da prate. Znači, svi moramo gledati šta jedemo i kako jedemo. Znači, moramo pogledati dobro na raflovima šta se kupuje i gde se kupuje. To je osnovno. Da, ali koliko, recimo, komentari ljudi kad nešto kupe, onda ostavlja utiske? Pa ja imam dosta, dosta dobrih komentara. Imam, to čuvam ovako kad budem nekad otišao u penziju da malo prelistam, jer imam baš dosta i zahvalica i od privatnih i od kompanija, svih tih i divnih komentara. Naravno, ima tu možda neki da neko nije zadovoljen, ali gledamo na neki način da se tu nađemo kako, gde je šta, kako je bilo. U principu svi su za sada zadovoljni, da čestitam svim mojim korisnicima sad što je bilo za Nikoljdan slavu i sve predstojeće praznike.
već da se spreme za Božić i ove druge slave da naruče kolača i za Novu godinu radite, naravno, pretpostavljam i posne i mrsne i sve što ide. Ja ću da vas pitam, pa vi ako odgovorite, Gordana, će nam se izbjegla direktan odgovor na pitanje da li u poslu žene više sapliću druge žene ili... Pa, ovo je ženski posao. Ovdje retko ko da ima od konkurencije muškaraca, ali u principu nema saplitanja. Zašto bi bilo saplitanje ako je lojalna konkurencija? Ako je nelojalna konkurencija, kao u svakom poslu, tu ima saplitanja i tu nemam ja tih problema. Imaju i muškarci su mušterije i žene su mušterije, znači još žene kad pohvale, znamo da nisu to žene koje nisu htjele da mese ili nisu umele, nego žene koje nemaju vremena. Ako ja udovoljim Gordani i koleginici, znači ako su one zadovoljne i preporučam je drugome, to je velika stvar. Apsolutno, to je preporuka najvažnija. A moram da pitam vas, Snežana, ajde, kad Zorica kao neko ko vodi, mogu da kažem slobodno, fabriku kolača, očekivano je na neki način da to... Možda očekamo da bude žena, ali kad vas poslovni partneri koji vas nisu upoznali, ne znaju, pozovu s druge strane i čuju ženski glas, kako reaguju? Da li, ili kad odete na pregovore, da li se iznenade kad vide da ste žena, da li je možda lakše ili teže pregovarati s nekim s druge strane koji je muškarac u tom poslu? Pretpostavljam da su u vašem poslu uglavnom muškarci. 99%. E sad, tu ima raznih slučajeva. Uglavnom, kad mi čuju glas sa druge strane, iznenade se. Neki put samo osjetim onako u glasu, ali ima oni koji kažu iskreno, joj, ja sam malo iznenađen što je ipak žena to. Ali u suštini više budem zapažena kad odlazim na neke sastanke ili na sajmove ili tako nešto, neke susrete, B2B susrete, više budem zapažena zato što, aha, to je ona žena tamo. Tako da možda bi ja stavila negde da mi je to i plus. Znači, ipak je to plus u pregovoru. U ovom mom poslu možda jeste. Ali ako mi ne veruju baš puno. Uglavnom traže, što se tiče tehničkih pitanja, uglavnom traže mišljenje inženjere, pa onda pitanje, aha, koliko imate zaposlenih, a ko vam radi, ko je inženjer, ko je operator i tako neke stvari. I onda kad čuju da sam ja, do skoro sam bila jedina žena u firmi, onda im nekako bude lakše. Ali kvalitet proizvoda... Ne, kvalitet mora da bude na prvom mjestu. Da, i kvalitet govori o svemu. Da, u ovom mom poslu jeste novac bitan, ali on je čak na nekom trećem, možda i na četvrtom mjestu. Najbitniji je kvalitet, zatim rok izrade i onda tek cena proizvoda. Na kraju to se sve isplati, ako se ispoštuje ovaj prva dva... Da, ovo je onda, nije problem i treći. Pomenuo sam malo pre da ste radili u Srbiji, ali i van Srbije, napravili ste šta, evo malo da kažete šta ste tamo radili, s kim, kako? Pa u Sloveniji sam se desila opet slučajno, bili smo na ekonomskom forumu, preko Privredne komore Srbije smo išli, to se dešavalo u Mariboru i kad su čuli čime se ja bavim i šta radimo, oni su mi ponudili da tamo u Štajerskom tehnološkom parku otvorimo firmu. I dali su nam i prostor, reklamu, sve to i to smo radili nekih godinu i po skoro dve godine, ali posao u Srbiji se toliko razvijao da sam ja jednostavno u trenutku morala da razmišljam da li ću da izaberem Sloveniju ili Srbiju i u tom trenutku se desila jedna ponuda i gde su mi ponudili da kupe firmu u Mariboru, tako da sam ja pristala. Nije mi baš bilo drago, ali mislim da je to bila odlična odluka. A da niste imali tu ponudu, da li biste izabrali Sloveniju ili Srbiju? Gde je lakše poslovati? Šta su i neke prednosti? Slovenija jeste u Evropskoj uniji, naravno da je tu mnogo lakše, ali nekom ko je iz Srbije... Znate kako?
Srbija je Srbija i to je moja zemlja, to su moji ljudi, bez obzira ja sam upoznala u Sloveniji dosta jako finih, dobrih ljudi, stekla sam i prijatelje, ali ipak negde svoja zemlja je svoja zemlja. Naročito kad vidite napredak u zemlji i da možete da doprinesete, da možete u svojoj zemlji nešto da postignete. Tako da ipak sam odlučila da to bude Srbija, ali i porodica je ipak odlučivala pored mene i oni su moj oslonac i jednostavno mislim da smo zajednički doneli odluku da, jer ideja je prvenstveno bilo da stariji sin bude tamo u Mariboru više, ali pošto se on zaljubio i sve to kako to biva. Zaljubio se u devojku odavno. Zaljubio se devojku iz Beograda, tako da on je rešio da ostane i normalno je. Znači, ljubav je presudila u donošenju poslovne odluke. A ljubav je najbitnija, da li u životu, u poslu, ljubav je ikvek pokreće svet i ljubav je sve. Lepo. A da vas pitam, žene slove za nežni pol i jesu nežni pol u svemu, mada ja mislim da su žene jače od muškaraca prilično, ali u poslu kojim se bavite i uopšte u svakom poslu je potrebno ponekad donositi neke teške odluke, radikalne rezove. Kako tu uskladite emociju i ono racionalno i šta tu presuđuje? Koliko je tu možda teže ženi nego muškarcu ili nije teže da preseče, da odluče? Ste imali takve slučajeve da morate nešto da... Žena srcem donosi odluku, a muškarci glavom. To je razlika između muškarca i žene. Ja sam drugi put kad sam počela, u stvari nisam ni prekidala posla, nego kad sam ostala bez prve firme, bez poslovnog prostora, donela odluku da uzmem prostor, veliki prostor od 500 kvadrata bez ikakvih sastava koji da sam ja imala. Onda sam tek jurila kredite, jurila pozajmice, jurila sve to. Da sam sad u toj situaciji, znači dobro bih razmislila, ali sam se opekla na sopstvenoj koži. Znači žena srcem. Da li je to, ne mogu ja da kažem da je to inače, neka, ne znam, žena ima neku iznutra, neki nagon da to mora i da to hoće da ostvari. A muškarac dobro razmisli pa jedan pa seče, a žena seče možda pre nego što je razmislila. Eto, to ja mislim da žene srcem donose. Ali vi se niste pokajali također zbog tih odluka? Pa nisam se pokajala, bilo je mnogo teških trenutaka, bilo je situacija kad nisam znala kuću i šta ću, ali evo, hvala Bogu, sve ide kako treba, nek smo živi i zdravi. Drugo, bili su nepovoljni krediti, bila je drugačija atmosfera u poslovanju, znači sad je već sasvim neko drugo stanje, sad se daje za start-up, sad imaju i povoljne kamate i povoljni krediti. Ja sam sve nekako morala po najgorim uslovima, po najnepovoljnijim situacijama, kao i sami što znate, te ratovi, te ove inflacije, te nestašice, šećera, brašna, ono što je trebalo da bude, mislim, te bonovi. Ja ne znam šta nisam sve preživela u ovom poslovanju, ali evo, Bogu hvala, opstali smo, znači, treba velika volja i velika snaga i velika energija. Tu, naravno, treba i porodica da pomogne. Ja imam dve ćerke, dva zeta, petoro unučadi, svi su u tom poslu. Znači, svi su u tom poslu i svi radimo i pored toga ima njih oko 32 zaposlenih, tako da borba je bila velika. Tad kad sam ja rešila da uzmem taj prostor, možda ne bih rešila da sam sama bila i ja sa svojom porodicom, ali imala sam veliku odgovornost za to osoblje koje je radilo tu. Tad je bilo 50 zaposlenih radnika. Svih 50 je stalo iza mene, na ledini smo bili. Znači, nemamo poslovni prostor, posao imamo, mušterije imamo, tržište, znači, imamo. A nemate prostor, nemamo alat. Znači, nemamo sa čim, nemamo gde. I onda sam ja tu na brzinu, znači, od 26. decembra do 1. januara našla neki priručni prostor i snašla se. Znači, vama je sad prilike godišnjica tog drugog poslovnog rođendana. Da, baš tako. I verujte da je to, ali opet sve su to žene bile, kad se okreneš iza sebe i pogledaš, tu je bilo i samohranih majki i žena nezbrinutih i mislim za svih strana, ja nisam smela da dozvolim sebi da ostane neko bez parčeta hleba, pa nema veze kako je meni i mojoj duši. Znači to je neko, zato kaže žene srcem donose odluku. A koliko je tu nekih teških situacija bilo i da li ste... Šta je možda bilo najteže? Pitam, skoro sam razgovarao sa
jednom poslovnom ženom, neću sada joj pominjem ime, pošto nije tu, ali pričala mi je da joj najteže u životu bilo, dete joj je operisano, operisalo je krajnike i ona je morala da radi taj dan. Nije vlasnik firme, ali je bila na visokoj poziciji u jednoj privatnoj kompaniji. Došla je tek uveče u 7 u bolnicu da obiđe svoje dete. Za to vreme druga žena čije je dete operisano je bila uz njeno dete i ovaj... dodavala mu sve. Moja ćerka se porodila. Ja sam zvala doktora, to je bilo za, trebala da izađe za Đurđevdan. Doktore, ja ću da platim još 3 dana, molim vas, ja ne mogu da izađem iz bolnice. Znači, ne mogu da dočekam unuče. Jer vas ne pita posao, to što kaže Sneža, ne pita posao kad je vreme u pitanju. Nikoda nije juče bio. Znači, ne može sutra da se isporuči. Tad i u to vreme mora da se isporuči. I za taj Đurđevdan, kada je ona trebala da izađe, doktora sam molila da produži 3 dana još dok odradim posao da bi je izvela iz bolnice. Bilo je takvih situacija i kad su bile i u drugom stanju i kad su unučad bila bolesna i kad je sve to. Znači, ne mogu da odem da vidim bolesno unuče ili već, mislim, moram. Samo onak sam ja na nogama i rekla sam, sad je ovo možda morbidno što ću da kažem, ne daj Bože da mi se nešto desi. Posao odradite. Hladnjača ima, tu koja je jedna, mene stavite u hladnjaču, posao odradite. Ovo je morbidna stvar, ali verujte, ja to 100 puta ponovim. Kažem, posao mora da se odradi, jer od toga ne živimo samo mi. Žive i drugi. Druga stvar, taj će dan da prođe. Da, vi ste preuzeli na sebe veliku odgovornost, malo pre ste rekli za 50 ljudi koji je radilo za vas, odnosno za njihove porodice. Upravo tako, upravo tako. Sad je to malo, kažem, možda morbidno, ali eto, tako je. Posao je koji ne može da trpi i neće da čeka. I nema odlaganja. Gordana, kod vas, da li je bilo nekih tako teških situacija koje ste morali da važete, da odlučite šta da radite? Po sreću, ja nisam bila ni u jednoj teškoj situaciji u kojoj bih morala nekoga emotivno da povredim. Nikada nisam nikome dala otkaz, potpisala otkaz. Tako da, što se toga tiče, sve što sam radila bilo je racionalno, objektivno i za dobro svih zaposlenih. Teške odluke su zapravo, najteže odluke su vezane za dalji pravac razvoja firme. Teške situacije u životu firme, to sam već rekla, to su situacije drastičnih promjena na tržištu. Tako da, što se tiče nekih odluka kada je bilo pitanje da li je doneti srcem ili racionalno, ja nisam imala ispred sebe takvu vrstu dilema. Ja sam srećna zbog toga. Da, da, niko nije dobio otkaz, uglavnom. Retko ko je i odlazio od nas, tako da, što kažu, ko se jednom zaposlio, on je ostao do penzije i dosta su nam lojalni radnici. To mnogo govori o tome kakav ste vi poslodavac. Da, pa i mi smo dosta tolerantni prema radnicima što se tiče izlaska vezanih za neke potrebe koje su realne, neodložne, mislim, imamo potpuno razumevanje za neko klizno radno vreme. Znači, bitno je da se posao završi, apsolutno smo tolerantni, mislim, nekad se šalimo da je kod nas u Google-u, mislim, nije baš kao u Google-u, ali imamo razumevanja za sve, a s druge strane radnici poštuju svoje radno mesto, poštuju zadatke koje su dobili i mnogi su u toku svoje radne karijere više puta menjali svoje kvalifikacije prema potrebama firme. Neki su se bavili jednom vrstom delatnosti, onda kupimo novu mašinu, pa onda se on obučava za, kao što kaže ona, za CNC graviranje. Radio je na Dekilu nekom gde se mehanički graviralo, onda radi CNC graviranje, onda se obučava za lasersku gravuru i tako dalje. Znači, prolaze zajedno sa nama taj neki razvojni put kako firma prolazi. Koliko su radnici spremni, evo vi ste sad otvorili dobru temu, na, da kažem, dodatnu obuku, na preobuku i sad svi koji nas gledaju, šta biste preporučili svim tim ljudima kad zapadnu u neku situaciju, posao koji rade, ne ide im, bez obzira koliko imaju godina, da li je kasno za preobuku, za školovanje, za učenje? Ne, nikad nije kasno. Nikad. Što prekrenu, to je možda bolje, ali i lakše, jer mlad čovek zna se da lakše uči i brže, ali u suštini nikada nije kasno. Bez obzira koliko god imate godina. Zorica je malo pomenula probleme koji su pratili 30 godina i njenu kompaniju i sve druge u Srbiji. Šta je danas
možda najveći problem. Vi ste pomenuli ove neke poreske olakšice, ali čini mi se da sve teže naći radnike u Srbiji. Pa i radnike obučene, kad se malo obuče, idu baš u tu Sloveniju ili u Nemačku ili negde za nešto veću platu. Kako vi zadržavate radnike i kako nalazite dobre radnike? Čuo sam i za neke kompanije koje se bave recimo tekstilom, pa ne mogu ni da plate, ni da nađu mlade radnike, nego vraćaju žene iz penzije da bi im radile i da bi nastavile taj posao. Pa ja sa zadovoljstvom mogu da kažem da ja nemam problema sa radnicima, zato što kod mene kogod je došao, još niko nije otišao. Mi jednostavno imamo neki korektan odnos. Svakom zaposlenom jeste bitan novac, ali opet nije najbitniji. Bitan je, ali nije najbitnije. Bitnije je kad se on osjeća, kad dođe na posao, kad dođe sa osmehom na licu, nego kad ide onako, jao, šta će danas da bude, pa kako će biti. To osjećanje je najbitnije. I bitno je kad dolazi na posao da se osjeća u stvari kao da dolazi svojoj kući. Kao da dolazi na odmor, kao mi svi zajedno pijemo kafu, svi zajedno doručkujemo, nas nije puno, ima nas 20, tako da smo svi kao jedna velika porodica. Malo pre ste rečeno mi se rekli da ste doskoro bila jedina žena u firmi. Da. Da li je, kako muškarci gledaju na to da im je žena šef i i gazda, da li imaju problema s tim? Pogotovo muškarci koji se bave, da kažem, tim nekim muškim poslom kakav je kod vas. Moram da priznam, kod mene svi zaposleni nekako me poštuju i čak i više cene i više vrednuju tu moju reč što ja kažem nego što kaže suprug ili sin. Tako da još uvek sam autoritet. Možda zato što nisam toliko često i nisam toliko baš puno sa njima, ali mislim da negde ipak imaju, zato što sam žena, negde neki ipak bolji odnos. Neku dozu poštovanja nema. Da, baš to, da. Vi ste htjeli nešto da dodate na... Ne, ja kroz moju firmu je prošlo dosta ljudi za ovih 30 godina. Tu je bilo, verujte, i vaših kolega, pogotovo na vreme i ratno, kad su dolazile izbjeglice, kad nismo, tad nije moglo da se nađe radnik, apsolutno. Sad nekako se i lakše nađe, čini mi se. Jer tada je radila kod nas u Čačku kompanija Sloboda, kompanija Fabrika reznog alata, radile sve velike firme, svi su bili zaposleni. Niste mogli naći radnika ni lučom da tražite. Znači, verujte da je to bilo najteže. Kad su počeli da dolaze izbjeglice, tad prvi radnici su mi bile ljudi iz Bosne, iz Višegrada, iz tog dela Goražde, iz tog dela. To je bilo raznih. Imala sam i mašinskih inženjera. Koji su mesili kolače. Koji su mesili kolače i doktora. Ali neko od njih ostao u tom poslu? Jeste, i otišli su neki u penziju, i neki su otišli u Ameriku, i neki su, mislim, našli su sebe u raznim svojim, u svojim zanimanjima, ali kasnije. Znači, to je prvi godina su mi oni to bili radnici. Posle toga počela je, otvorila se škola kod nas u Čačku, za prehrambena škola, tako da je tu sada nalazimo mlade kadrove. To su deca koja uče za poslastičara i tu dolaze kod nas na praksu i tog dela, znači svakog odelenja, po dvoje, troje dece ostane u poslu da rade. Znači, prvo koji izraze želju, koji hoće nešto da nauče, onda ostanu tu da rade. Ali imam ih i otišli su i u penziju dosta iz naše firme i ima koji su našli odgovarajući posao za što su se školovali. To su sve žene došle neko vreme da premoste neke stvari jer niko nije to planirao da rade i još u Srbiji nema svest poslastičara kao što to ima u Italiji, kao što ima u Francuskoj. Znači, još je to neki posao koji se smatra da je to, eto, malo da mesi kolače, da zaradi neki dinar, pa posle će da vidi šta će da radi. Da li u nekim zapadnim zemljama postoji čak i čini mi se smer na fakultetu? Da. Pomenuli ste malo pred ljude iz Republike Srpske koji su došli kod vas pa su radili. U ovoj emisiji je gostovala prije prilike godinu dana predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. I naravno pričali smo o visokoj politici, o svemu što nosi njen posao, ali onda je priznala da u sve to ona
mada kaže koliko god to zvučalo neverovatno, stigne ujutru kad ustane i da usisa kuću i da sinu napravi ručak, jer on najviše voli to odnosno sinovima, pa da ponekad, koliko vi, evo pitanje za sve tri, koliko stižete to, da li uspete da i u kući završite nešto, i pogotovo vi koji cijel dan mesite kolače, pa onda još morate i nešto privati. Pa da vam kažem, rekla sam da imam petoro unučad i zadovoljstvo mi je da ih skupim oko sebe i da im nešto ostane u sjećanju iz kuće. Znači da nešto se u kući spremi, da se u kući bar ruča, da se sastanemo o rođendanima, o slavama, tako nekim danom. I imamo mi dane kad je post. Sad posle Jovendana, znači 20. januara, pa do Vaskrsa neće biti toliko posla. Tad je druženje maksimalno. Znači maksimalno tad, pa onda ako se iskoristi najletnji post za Petrovdan, tad idem s njima na godišnje odmore, tako da malo priuštim to. A što se tiče usisavanja kuće i raspremanja, bez obzira ako angažujete nekoga iz agencije ili neku ženu da vam to sredi, ipak kad vi to uradite, mislim kad ja to uradim na svoj način, to mi je najdraže i najslađe. Tad uživam u tom raspremljenom delu. Možda vas to na neki način i opušta. Da li vas to opusti možda? Da li stignete nešto da uradite? Pa ja to više shvatam kao obavezu. Ne opuštam se učišćenje kuće, ali radim to. A pomožu vam u kućanju, podelite i tu ravnopravno. Veliku pomoć sam imala mojih roditelja, sada moje majke, što se tiče kuvanja, učišćenje kuće. Tu sam ja često aktivna na tom polju. Uglavnom je veoma teško uskladiti posao i porodicu, pa onda gledam da to vreme koje imam i posvećujem porodici da budem što više sa decom. A uspete li da nađete malo vremena za sebe, da sednete, popijete, ne znam, čašu vina, slušate neku muziku? Pa uspevam, ali toga je sve manje, tako da nadam se da će doći dani kada ću moći da živim u toj komfort zoni. Mislim, za preduzetništvo ta komfort zona, to su retki trenuci kada možete sebi da priuštite neko opuštanje, a da pri tom jednim delom mozga niste u firmi. Ima trenutak kao, recimo, ovo je sad možda nekih 45 minuta da ste ostavili mobilni telefon i isključili. Da, ali opet pričamo o firmi, tako da. I opet je posao pitanje. A kako vi, to neko privatno, slobodno vreme, da li ga ima, kako ga... Ja se slažem isto i sa Zoricom i sa Gocom, sve je isto. A vremena je sve manje tog privatnog, jer kod mene je baš malo specifično zato što smo mi svi u firmi i onda smo stalno tu se i viđamo i družimo. Jednostavno to nam je život. A što se tiče kućnih poslova, ja opet tu imam pomoć svoje svekrve, koje mi baš ovim putem je pozdravljam. Gleda nas sad sigurno. Ja i mama. Da je Bog da dobro zdravlje i dug život. Da, koja mi pomaže baš dosta. I evo, emisija je skoro, čini mi se, brzo proletala, bliži se kraj emisija, bliži se i kraj godine i pred nama je naredna godina. Naredna godina je izborna godina. Vi, koliko znam, niste ni u jednoj stranci, niste politički aktivni i neću da vas pitam ni za koga ćete da glasate ni šta, ali da vama neko da vlast sljedeće godine na par dana, šta biste u tom poslovnom dijelu ili nekom drugom prvo promenili? Prvo, ja što bi prvo radila, uvela bi poreski kredit. Ja se toliko zalažem i u Udruženju poslovnih žena se toliko zalažemo, zato što je toliko to podrška proizvodnji neverovatna. Druga stvar, carine. Samo da pojasnimo malo šta to podrazumeva tačno ljudima koji nas gledaju. Poreski kredit, to je ono što je pričala Goca, da kada, najjednostavnije rečeno, kada kupite jedno osnovno sredstvo, na primjer mašinu, da tu količinu novca vi budete oslobođeni poreza na dobit i s tim da taj novac opet ulažete dalje u proizvodnju. Mislim da je Goca rekla da ste to predložili već vladi, ali da... Jesi, složili smo, da. Ali nikakav odgovor nismo dobili. Biće sljedeće godine, verujem da nas sad gledaju i ministarstvo financije, čini mi se, pa će oni nešto da preduzmu tim. Zatim carine, ukinulo bi carine na uvoz i polovne robe i nove robe što se tiče mašina i oprema, baš za unapređenje proizvodnje, jer trebamo da radimo što više na proizvodnji, da imamo
imamo svoju proizvodnju i da podržavamo svoju srpsku proizvodnju, poštujem i cenim ulaganje stranih investicija, sve je to lepo, ali naša budućnost je u srpskoj svojoj proizvodnji. Postavljamo i posticanje izvoza. Da. Gordana, vi ste već rekli za te poreske olakšice još nešto. Da, pa ja bih dodala neke mere koje se odnose na žensko preduzetništvo. Veću podršku ženskom preduzetništvu. Aktuelan je projekat uključivanja ženskih firmi u lance dobavljača velikih kompanija. Mislim da je to velika podrška ženskom preduzetništvu u smislu širenja njihovog tržišta i to je inače i peti princip Agencije za rodnu ravnopravnost Ujedinjenih nacija. Nedavno sam pročitala godišnje izveštaje Svetskog ekonomskog foruma da će muškarci i žene biti ekonomski ravnopravni za 257 godina. Mislim, pa i da su pogrešili za neki vek, to znači da smo daleko od toga. I u tom smislu mislim da treba podržavati žensko preduzetništvo. Kroz jačanje društvene svesti velikih kompanija kao njihove društvene odgovornosti da pruže šansu ženskim firmama i uđe u njihov lanac snabdevanja. Verujem da će vas i oni čuti i da će pomoći ako već neki, pretpostavljam da neki već jesu, obratili pažnju. Da, ima društveno odgovorni. Mislim da i neke kompanije baš dobijaju kod vas u udruženju nagrade svake godine za... Da, ima kompanija koje imaju sluh. Sad da ih ne pominjamo, da ne bude reklama, ali znači mogu da... Inače, taj projekat sprovodimo uz podršku Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost. I Zorice... Potpuno se slažem sa njima šta su rekla. Ja bih samo dodala još da treba obratiti pažnju na to žensko preduzetništvo i uopšte na preduzetništvo i muško i žensko u smislu ako preduzeće neko u nekim godinama zapadne u neku krizu, u krizu poslovnu ili trenutnu neku, treba malo imati razumevanje sa nekim posticajnim sredstvima kao što imaju start-upovi, da to imaju i te firme, da dodatak neki ako treba za pomoć, da li se preinvestirao u neku mašinu ili u nešto, da može da prebrodi taj korak, znači treba mu dati šansu još jednu da može da pokuša da to spase ako se spasiti može. Ko tu može da pomogne neka... Pa država tu može da učini dosta. Konkretno da li postoji neki, da kažem, fond iz kog će se pomagati preduzetnicima u tim situacijama. Da imaju i tako i ovi stari preduzetnici. I šta bih još zamolila, da se razmotri dobro mera oko penzija. To lično ne utiče na mene, ja sam u penziji već od 12. godine, znači potpuno 35 godina radnog staža i 53 godine života, ono kako je bila ona prva, da se smanji ženama koje ne mogu, zavisno od koja su zanimanja, da se ne mogu sa zanimanja da izdrže do 65 godina. Znači ima tu teških radnih mesta, pogotovo žene koje su rađale, koje drže kuću, one rade dva posla, znači imate posao koji idu na posao, ja gledam kod sebe kolektiv, znači to je ženski kolektiv, one dođu rade kod mene tu u mojoj firmi 7-8 sati ili što kaže goca klizno, mora da izađe iza dete, ako je u školi imalo neki problem i ako je se razbolelo mora da ode s detetom u bolnicu i da spremi kući da onom drugom detetu ako je ostalo i mužu šta će da radi i da dođe na posao. Ona ima dva radna dana u jednom danu. Znači nikako ne treba žena, ako može da se to smakne, znači ko može da izdrži do 65 godina treba mu dati malo više, ako hoće u penziju, znači napraviti tu neku kliznu skalu, a ako ne može neka ide u penziju sa 60 godina, što mislim da je za ženu, za neka zanimanja sa svim ok. Odličan predlog, ali nažalost teško da može poći u svim ovim reformama, ali ajde, treba insistirati na tome, pa možda se nešto... Kad bi bila predsednik, ja bi radila na tome. Da, pitali ste nas. Ništa, hvala vam što ste bili gost Pravca. Ja vam želim da i naredne godine uspešni budete u svom poslu, da vaše udruženje ima još mnogo više uspešnih poslovnih žena. Svim ženama i svima koji nas sad gledaju, savjetujem da možda su večeras čuli nešto što bi ih potaklo da i oni uđu u svoj privatni biznis, da uđu u preduzetničke vode i da budu sami gospodari svoje sudbine. Hvala vam još jednom, sve najbolje vam želim. Hvala vama, vidimo se sljedećeg petka u isto vrijeme. Ne menjajte kanal.